Staropazovački park kod Doma zdravlja predstavlja pravu zelenu oazu u samom centru mesta u kome slobodno vreme provode najmlađi, ali i stariji sugrađani. Mesna zajednica Stara Pazova je ovih dana obnovila i popravila sprave i klackalice. Kao što smo i najavili, ovo je izvršena popravka ovih dečijeg mobilijara u parku. Naravno, mesna zajednica učestvuje u tome svemu i da najavim odmah da je to samo početak. Imamo još dečijih ovih igračaka koje će biti u narednom nekom periodu, vrlo uskoro, obnovljene ljuljaške, klackalice i vjerovatno i tobogan. I eto, ovim bi teo da najavim tu neku sezonu, letnju, izlaska naroda i našeg građanstva ovde. A mališani su pokazali da umeju da uživaju. Koliko imaš godina? 4,5. Sviđa ti se ova sprava? Da. A ovde ima na ovom mestu više ovih igračaka. Koju najviše ti obožavaš? Ono tamo da pomeram noge. Jel često dolaziš u ovaj park? Pa nekad. Ne stalno? Ne stalno baš. Koliko često dolaziš u ovaj park u Staroj Pazovi? Pa jednu nedelju. I kako ti se sviđaju ove nove sprave? Pa super su. Šta najviše voliš od ovih sprava? Pa onu spravu gde možeš da se vešaš. Da čujemo tvoju drugaricu, koliko ti imaš godina? Ja imam 7 isto. Idem u školu. Jesi često u parku? Da. Pa po jednu isto nedelju kao ona. Ima drugara i drugarica? Ima. Kako se zovu? Pa meni najbolja drugarica je Mina, nikom više nije najbolja. A šta od ovih sprava najviše voliš? Isto ono što i njona volim. Jedna ono tamo. Svetislav Subotić je rekao da će i klupe kao i rasveta biti sređeni, apelovao je na građane da čuvaju svoj park i najavio još jedno prijatno iznenađenje. Hteo bih da apelujem građane da svi zajedno se potrudimo da što duže ovo opstane u našem parku, jer ovo je za dobrobit svih nas. Pored ovog uređenja ovog dečijeg mobilijara, naravno rasvete, kao što sam rekao, jedna od narednog uređenja je i postavljanje javne česme ovde u našem parku, koje ćemo vrlo brzo da postavimo za naše građane da bude na usluzi. Ovo je još jedan primer kako mesna zajednica u delokrugu svojih ovlašćenja može i treba da rešava probleme i ulepšava život građanima.